HD7870 kada je overclockovan. Sa podignutim naponom. Na koliko smo podigli napon? 1.3. I ovaj, i dobijete super cool efekat u Crysisu dvojici. Ovo se zove Crysis 10. Crysis 10, eto. Tako smo krstili ovaj efekat. Nevratno, ovakve artefakte nikad nismo bili. Vratno nešto do BIOS-a. Da BIOS nije dovoljno ispilo. A možda i naponska jednostavno puca.